Svaki ugljeni hidrat se u tvom telu pretvara u šećer. Neki od njih, kao što su hleb i cornflakes, će to učiniti brže, a na primer brokoli i kikiriki će to učiniti sporije. A ako se mučiš sa viškom kilograma i stalno kriziraš za slatkišima, možda ti baš ovaj video pomogne. Znači, kad god pojedemo ugljene hidrate, oni se u našem telu pretvore u šećer. Neki to urade jako brzo, a neki sporo. Ključ je u vlaknima. Ovo je normalan nivo glukoze u krvi, jedna kockica. Ako započneš jutro sa ovakvom hranom, dobijaš nalet šećera u krvi. Tvoja glukoza u krvi od ovog dolazi do ovog. U poređenju sa ovom hranom, koja bi učinila ovako nešto. E sad, što veći skok šećera u krvi, mora više hormona insulina da se otpusti kako bi on rešio situaciju. Da se razumemo, skroz je okej kad bi se insulin otpuštao normalno i umereno. Ali kada dođe do rapidnog porasta šećera u krvi, onda dođe i do rapidnog otpuštanja insulina. Onda se nivo glukoze vrati u normalu. A gde je sad otišao onaj višak šećera? Iskoristio se kao energija. Ako aktivno treniraš, ako imaš puno mišića, onda da. Čak će ti trebati još u tom slučaju. Ali kod onih koji nisu aktivni i još se muče sa viškom kilograma, gde odlazi? Odlazi u jetru dok ne popuni ovaj rezervoar, zatim odlazi u mišiće dok ne popuni taj rezervoar, a kad su ova dva rezervoara popunjena, onda ide ovde, u naše salo. Inače, ovo je moj edukativni kurs na kome radim i nadam se ću uskoro biti gotov. Ali ajde da se vratimo na ovo da zaključimo priču. E sad dolazi na red novi obrok pun ugljenih hidrata, a nama onaj insulin još nije nestao. A sada šećer više ne ide u jetru i mišiće jer su rezervoari puni od ranije, dakle sada se sve taloži u našem salu. I non stop sve više i više. Ako ti se ovo svidalo i želiš još ovakvih videa, znaš šta treba da uradiš.